tradicionalno, Gorane, tolike tjedne sam te prozivala, minirano i toliko puta sam ti rekla sjedni, znači te morate zamoliti da ustaneš i da dođeš u studiju. Može? Može. Ga čeka Lejla. Fora je neka. Ma nije. Da, studio je vrat. Ma fora je neka. Deset. Gogo. Devet. Slušaj me, daj, čekaj da nas muni vas vanka, nemoj to otići, muni te. Muni te, Gogo. Nemoj to otići, aj. Četiri. Tri. Dva. Jedan. Čao. Gorane, izbačen si. Gogo, aj pričaj da nas vanka, nemoj to otići. Velikog vrata. Gorane, izbačen si. Napusti kuću velikog brata. Gorane, izbačen si. Napusti kuću velikog brata. Gogo, aj vidimo se vanka! Volim te, Gorane! Ma ja ti kažem. I ovo istinu. A šta je sprnje? Vidiš koliko smo godili. Ovo je godinu. Aj, jem, bata vaš. Ja mislim da je sprnje. Nije. Ja mislim da je sprnje. Nije. Ja mislim da je sprnje. Ubeđeno. Šuti, bre! Dobro ću, to ću, ajde sad. Vanredno, ne da bi u kuću vanredno.